zona. I smiješno. Mislim, ali dešavalo im se, recimo, da jednostavno smisle da u onu veliku salu gde sedi onih 300 klinaca, da uđu sa ogromnim kranom. Ali to smisle tog jutra. I onda pola dana provedu u tome što ruše jedan čitav zid da bi mogli da uđu sa tim kranom i da snime jedan kadar koji im je trebao tada. Tada još nisu bili dronovi. Verovatno bi danas to rešili mnogo lakše, mnogo brže sa dronovima. Tada su to snimali klasičnom filmskom tehnikom, ali su jedno 4-5 kamera. I ponekad si se osjećao kao na streljanju, jer sa svih strana imaš kamere. Prosto ne znaš koliko god si iskusan, ne znaš kako da se, na koju stranu da se okreneš. Kad govorite... Uvijek malo imaš i kameru tu negde. Ne obraćaš se direktno, ali negde moraš da je osjećaš. Da, možda iskoristiti. Da, zamislite sa 4, ti si potpuno, to je već šizofrenija. Ali, bilo je jako zanimljivo, ali je bilo i prilično dosadno, to isto ponavljam, jer to su, s jedne strane, ti si plaćen da čekaš, to je negde jedna jednostavna definicija, pružen ti je sav mogući komfor, ja sam imao neku ogromnu prikolicu koja se rastezala, to su one koje se spakuju kad se transportuju, ali posle kad se stavi na poziciju, onda se ona otvori kao harmonika, tako da sam imao i spavaću sobu, i dnevnu sobu, i kupatilo, i imao sam mogućnost da zovem goste, naravno moraju da se najave, da to obezbeđenje sve proveri, ali mogu sam da imam, ja sam stalno imao goste. I meni je stalno i ta prikolica bila puna dece, uglavnom, koje je to najviše zanimalo. I... Eto, malo su me spašavali. Od osade. Da, od osade. Onda ih vodiš, pokazuješ im sve. Pa su dolazile specijalne ture koje za vreme snimanja. Recimo što je jako potresno bilo, decu bolesnu od leukemije ili od nekih drugih bolesti su dovodili na snimanje i eto. Alan Rickman je... je takođe, on je naplaćivao poset. I sad čovjek bi pomislio da je lihvar, međutim, on je te pare davao u humanitarne... Kako se kaže? Humanitarne... Svrhe, fondove. Svrhe, da. Vaš kolega smrtožder. Da. Bivši... Kako je odnos bio sa njim? Ona se, eto, takođe napustio. Alan, on je bio jako poseban. On je jako bio poseban, vrlo hermetičan, zatvoren. Neko je rekao da mu je već bilo preko glave, to je njegov četvrti film već bio u redu i on je još posle toga snimao. On je bio sa onim slušalicama, iPad je imao stalno i strpljivo je čekao s početak, on bi samo to spustio i snimao. Znači, pravi profesor Snape i u pravom životu, kao i u filmu. Da, ne znam da li je to bila možda i njegova i priprema za tu ulogu, možda je prosto trenutno stanje duha, ali je, s druge strane, izuzetno korektan, izuzetno strpljiv, jako vaspitan. Naravno, te moje posete koje su dolazile, žene su ga obožavale. Svi su želeli da upoznaju Alan Rickmana i on je to strpljivi, stoički podnosio, upoznavao se i tako dalje. Već neki drugi su bili drugačije volje i nisu svi bili isto raspoloženi. Ko se najviše oduševio, da je i duhovit i... A pa Michael Gambon, Sir Michael Gambon je bio božanstven zato što... Profesor Dumbledore. Dumbledore, da. Ja sam tada pušio, a on je strastveni pušač. I tu smo se negde našli, tako da smo nas dvojica bežali stalno na pljugu i jurili su nas, jer svako nas je imao svog ličnog asistenta i ti asistenti su na toki voki onda pričali šta, evo ga, Peđa ide na cigaretu, Peđa ide, Michael ide na cigaretu, Peđa ide u WC i može da bude i neprijatno, ali prosto tako to funkcioniše. Michael Gambon nas je...
obožavali smo ga, svi, svi. Jer mi smo se sastajali nešto vrlo rano, recimo 6 ujutru u make-upu. Tu smo počinjali dan i po 2 sata smo provodili u make-upu. Svi zajedno i on je tu bio glavni zabavljač. Visok sa ogromnim prstima i stalno je pričao neke dogodovštine i vrištali su svi od smeha. Jer make-up je ogroman, tu je radilo recimo 10 uglavnom žena i deca posebno, mi posebno, i tu su se pakovale te brade i perike. Ja sam imao svoju bradu i onda su mi šili bradu još. I to je bio jedan dugotrajan proces, a najgore mi je bilo što sam sam smislio da taj moj Karkarov ima pokvarene zube. Ali smislio sam kasno, nisu imali vremena da urade to kod zubara, da se neki umetak napravi, nego su mi farbali zube svaki dan i to je bilo jezivo. To sam proplakao, jer je to takvo jedno opterećenje. Prvo, ne smiješ ništa da jedeš. Moraš onda da opereš zube da bi mogao da jedeš, pa opet, tako da sam prao zube 10 puta dnevno, da bi uspostavio taj kontinuitet. Ali, posle kad sam video film, to se vidi samo na jednom mestu sam, možda, ili na dva. Eto, a trud bi ogroman. Zamislite sada, 70 i nekoliko dana. To nije čak ni prijatno i ko znaš šta ima u tim farbama, ali eto, to je danak na iskustvu. Danas bi već tražio to da mi se napravi. Imao sam prilike u nekim drugim filmovima da mi prave specijalne uloške, recimo Vinetu kad smo snimali. Taj glavni make-up artist, on je bio fanatik baš za zube i on je to sam pravio. Uzimo te otiske i on je to sam kreirao i to je izgledalo fantastično. A sad me zanima, baš to što ste spomenuli, koliko idu do detalja, čak i kada to na kraju ni ne završi u filmu. Imali ste neke scene koje su bile prilično komplikovane, na kraju ipak nisu završile u filmu. Pa bilo je dosta tih scena, da. Neke scene su završile samo na DVD-u, montirane, spremne, znači totalno, ali jednostavno na kraju nisu ušle u film. Neke, u nekim izdanjima posebnim DVD-a postoje neke scene koje nisu čak ni montirane. Imali smo jednu scenu koja je i u knjizi kada oni idu da špioniraju, da vide te zmajeve u šumu. To smo snimali 3 noći. 3 noći i to je ogroman logistički poduhvat bio, jer to nismo snimali u studiju, nego smo išli u neki poznati park, izletište van Londona, koji je noću pretvaran u set za snimanje. I onda su morali pre svega da taj park obezbede tako da se ne devastira. Znači, napravili su drvene pontone za vozila. Stotine i stotine ljudi na tome učestvovali. Na kraju, apsolutno to ne postoji u filmu. Ne postoji ni kao neka scena koja je snimljena pa nije ušla u finalnoj montaži. Apsolutno ne postoji. 3 noći smo mi tamo proveli. Znači, to je samo koštalo kao jedan srpski film, vjerovatno. Ali, da, ali to su profesionalci, čini mi se, koji... Postoji anegdota koju ispričao mi je baš Michael Gambon, da oni su, znači, mi smo snimali 2004. pola godine do katoličkog Božića, onda smo iza nove godine došli na sinhronizaciju, i neka možda sitna dosnimavanja su bila tada i tu je negde bio završen film. Oni su dovršili film do leta i u toku leta su imali probne projekcije. To su projekcije na koji pozivaju posebno odrasle, posebno decu. Ti ljudi su plaćeni da gledaju, ali su u obavezi da ispune neke anketne listove da odgovore na neka pitanja i oni su na osnovu toga shvatili da neke stvari nisu baš najjasnije u filmu.
I oni su u septembru mesecu 2005. dva meseca pred premijeru išli i dosnimavali još neke scene, koje su čak snimane u Škotskoj, ne u studiju, nego su ipak zahtevale veći napor i veću organizaciju. Znači, eto, sve je bilo moguće. Samo da to bude kako valja. A studio je na periferiji Londona, ili da? Pa, relativno. On je 45 minuta od severnog Londona. Svako jutro sam putao 45 minuta tamo, a u povratku sat i po, jer je gužva bila, pa se sporije išlo. Svako ima svog vozača. I to je negde i lepo i tužno, jer nekako si sam, stalno si sam. Sećam se jedne božanstvene situacije kad smo bili na probama, jer celo proleće smo dolazili u London na razne probe. I bio sam smešten u nekom božanstvenom hotelu u centru grada i ujutru idemo na probu. I dolazi niz limuzina ispred hotela i svaki glumac seda u drugi auto. A pritom ja u hodniku hotela srećem jednu glumicu, Shirley Henderson se zove. Ona je igrala onog duha, onog Myrtle u filmu. A ja sam sa njom radio neki film u Pragu pre toga. I srećem i tu je potpuno susret neverovatan. Ona je malecka. I sad mi se tu nešto pričamo, izljubili se i sve, izlazimo i svako seda u svoj auto. Pa čekaj, pa mogli smo zajedno da odemo, pa da još pričamo. Eto, to je negde osud takvih preterano velikih produkcija. A kako ste utisak stekli o tim glavnim zvezdama tog filma, Harryu, Hermioni, Ronu? A nismo se mi družili mnogo. A ne, da li je utisak da su klinci koji su onako mnogo porasli? Ne, oni su divni bili svi, oni su bili svi skromni, oni su i bili vrlo disciplinovani i negde drilovani, jer oni su išli u školu svoje vreme. Jer engleski zakoni su izuzetno strogi i po njihovim zakonima oni mogu samo 4 sata dnevno da snimaju. Ali tačno 4 sata. Znači zvoni 4. sat i u sred kadra se sve prekida. Nema, ajmo još malo, ajmo samo još ovo da završimo ili ne. Apsolutno ne. Ne. Sve se prekida i onda mi snimamo sa njihovim dublerima. Mi nastavljamo. Tako da je i zbog toga je malo, kako bih rekao, sporije snimanje, zato što se ne snima logično. Mi 4 sata radimo samo za glavne glumce, znači nas snimaju preko leđa, ili neki total, pa onda samo njih, a onda mi glumimo sa dublerima, koji su iste veličine, isto obučeni sve, ali nisu glumci. Tako da je tu malo teže nama nego njima. Mi njima damo svu energiju, a ovi dubleri jednostavno su dubleri, oni nisu glumci. I ne mogu jednostavno da ti daju, da ne možeš da ostvariš tu razmenu energije. Išli su u školu i oni su se družili međusobno. Te dece je bilo, ne znam koliko, to je nekad je bilo i po 300 dece na setu, kada se snima ona cela trpezarija njihova. Ja sam se malo družio sa ovim mojim Bugarinom, koji je isto klinac pao sa neba potpuno. On se nije ni prijavio na audiciju, nego su ga videli na hodniku kad su došli na audiciju u njegovoj školi. Tako je dobio ulogu. I malo sam se družio sa Robertom Pattisonom, koji je tada bio potpuno nezainteresovan, koji nikakvu glumačku školu nije imao, čak sam ga nešto malo i savjetovao u tim nekim zajedničkim scenama kad se snimala onaj Labirint, kad se snimao. On je svirao gitaru, on je bio samo zainteresovan za muziku. I sad je mega zvezda. Nikad ga nisam vidio. A voleo bi da ga sretnem ponovno. Jer je napredovao, strašno je napredovao od tada. Njega je Sumrak, onaj Twilight proslavio. Twilight ga je proslavio, ali sad je počeo da glumi ozbiljne uloge, da.
Sad je, družili smo se sa njegovom majkom, smo se družili na premijeri. Da. Ima jedna interesantna priča baš za premijeru, odnosno za park i klupu. A da, da, aha, vi ste dobro se informisali. Nekad davno, 86. sam ja išao u London preko leta i radio u kafani, radio kao čak ne kao kelner, nego kao pomoćni kelner, busboy. I kad bi radio duplu smenu, onda sam, nisam mogao da idem kući, nego sam imao malu pauzu između ručka i večere, sat, dva, i ja bi otišao u taj park i spavao na klupi. Ako uspem da nađem klupu uopšte. Onako, sve obučem, samo skinem leptir mašnu i onako kao crne pantalone, bela košulje. I jedna omiljena klupa mi je bila preko puta Šekspirovog spomenika. Postoji u centru tog parka bista Šekspira. Ili sam imao najviše sreće baš tu da nađem mesto uvek. U tom istom parku, koji je na Leicester Square-u, a Leicester Square je poznat jer tu je najveća koncentracija bioskopa u Londonu, znači skroz okolo su veliki multipleksi, u tom parku smo imali premijeru, s tim što je ceo park bio preuređen, nije bio crveni tepih, nego zeleni, a zeleni zato što su zmajevi zeleni, i tu je bilo neki, ja mislim da su i zmajevi neki bili, neke mašine, i sećam se da je nažalost bila kiša, ali to nije sprečilo ove obožavaoce da 24 sata provedu tamo čekajući svoje omiljene klince, uglavnom. Bilo ih iz celog sveta, bilo je iz Japana, iz Meksika. I onda smo prolazili kroz, prvo kroz streljanje novinara sa raznim pitanjima, pa onda susret sa fanovima, pa na kraju fotoreporteri i na kraju ulaziš u bioskop. Međutim, čitavu premijeru nam je pokvarila Madonna, koja je došla sa ćerkom na premijeru, obukli su iste ljubičaste haljine, i onda su sutradan sve novine samo pisale o Madoni. Eto, a Joan Rowling nije došla jer je bila bolesna, tako da nisam, eto, nisam uspio da je upoznam. Ali, mislim, premijera je bila veličanstvena, posle smo imali partiju u Prirodnjačkom muzeju, gde to je nezamislivo šta su uradili. Bili su fontane od čokolade i zilion ljudi, božanstveno.